Gde ste bre ljudi, danas ćemo igrati Squall Boulder i nastavljamo sa sklapljanjem timova i danas sklapljamo Paris Saint-Germain. Meni je drug Nenad rekao iz Pekova koje ja dobijem od tih igrača. Sad najviše dobijem iz Paris Saint-Germaina. Sad ćemo da uzmemo postavu. Sad ćete vi to da vidite lepo. Evo. I bit će 4-3-3-2. Eto ga. Golman Sirigu. Evo ga, golman Sirigu. Na CB poziciji će Silva. Thiago Silva. Ajde. Evo ga. Imodrir kartica. Ovdje će Luiz. Isto Imodrir kartica. LB poziciju će da igra Maxwell. Evo ga, inform kartica. RB poziciju će da igra Vanderbilt. Evo ga Vanderbilt. SM poziciju će odigrati Matuidi. Ajde Matuidi izađe. Evo ga Matuidi. Inform kartica. Ovdje će biti Pastore. Pastore. A ovdje će da bude Verratti. Verratti, ajde da izađe Verratti. Evo ga Verratti. Ne. A da, ja sam stavio crno, a treba crno. Ajde, Mata će da igra CDM poziciju. Ajde, izađi Mata. Vidite kako neće da izađe ovdje. Ajde ćemo lako da pokušati. Ovako, da li ćeš izaći? Sad mi ćemo ukucati drugi igrače, pa ćemo onda ukucati Matu. ST pozicija Ibrahimović. Evo ga, inform. LV poziciju će Lavec. Idemo dalje, da li će Lavec izaći. Evo ga. RV poziciju će da igra Lukas. Evo ga
SDM. Vidimo da li će sad izađe. Ajde Mata, izađi vrate molim, ajde. Idemo ovako. Da će izađi, nema. Ljudi, sad ćemo da idemo na malu pauzu. Ljudi, vraćamo se posle kratke pauze. Ovdje neće biti Matuidi. Ovdje će da bude Matuidi, pošto on igra i SDM. A ovdje će biti Verati. Evo. Ovo je moj klub iz Paris Saint-Germaina, gdje sam ja sve igrače dobio u peku. Samo David Luiza nisam dobio, Timon Dirir, a Thiago Silva jesam. Ibrahimovića sam inform karti dobio i Lavecija. I sve sam lepo zapisao na papiriću i sve prepišem tu da se ne bi džabe mučio. Evo dobro, možda tu nisu Verratti, Pastore tu, ali dobro, imaju lepe ocene. Maxwell je inform kartica 79, a Verratti 81, a on je ovako običan. I to je to što se tiče mog Paris Saint-Germainskog tima. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!